ovo što ste videli iz naslova i sa thumbnaila, nažalost, nije nikakav clickbait, nije nikakva šala, nije troll, već je veoma, veoma ozbiljna situacija. Neki od vas znaju, ali verovatno većina vas ne zna da je YouTube ove godine izgubio tužbu protiv FTC-a zbog kršenja kopa zakona. Dakle, šta je to zapravo? Dakle, to je zakon koji se bavi protekcijom dece na internetu. I YouTube je izgubio spor od alarmantnih 170 miliona evra. Sad se verovatno pitate zbog čega je YouTube izgubio spor, šta je to YouTube toliko loše uradio da bi on zapravo izgubio spor. Dakle, vi na YouTube-u, kao što vidite, na svakom videu imate reklame. YouTube od svakog od nas skida podatke, dakle, naše ime, prezime, godište, odakle smo i browsing history, što je možda najgore od svega. Te podatke šalje advertajzerima i advertajzeri onda na konto toga znaju koje reklame treba da nam plasiraju, jer je to prosto mnogo jednostavnije i advertajzeri će imati mnogo bolje povratne informacije. Međutim, problem je nastao onog trenutka kada YouTube uzima podatke od dece koja su mlađe od 13 godina i zbog toga su se oni našli zapravo u sporu sa FTC-em. YouTube je taj spor naravno izgubio, platio je to što je trebao da plati i zbog toga da oni opet ne bi bili tuženi, YouTube je bio primoran da napravi nova pravila koja će kreatori morati da poštuju. Ta pravila se svode na to da će kreator morati da bira, dakle, da li će njegov celokupan kanal ili određeni videi biti za decu, to jest minus 13, ili za odrasle, dakle plus 13. Tačnije, videa za decu mogu da gledaju apsolutno svi, naravno, a videa za odrasle ne mogu da gledaju svi. Najveći problem zapravo nastaje u tome kada je YouTube dao gomilu nekih nebuloznih pravila koje nisu striktno definisane i koje bukvalno nemaju veze sa vezom. Na domaćem tržištu, koliko sam ja videla, je samo jedan kolega, tačnije Balkan Tech, snimio video na ovu temu, međutim na stranom tržištu imate more tih videa, dakle youtuberi se žale zato što naravno ne znaju šta je video za decu, šta je video za odrasle, ali zašto se žale? Dakle, zašto je to toliko problematično? Ne zbog broja publike, to je zbog broja dece koje ćete vi izgubiti kao pretplatnike, već zbog toga što ako vi pogrešite kategoriju, za koju, opet kažem da pravila nisu striktno definisana, vas kopa može da tuži. Dakle, ne samo YouTube, nego i vas kao kreatora i možete da platite čak do 42.000 evra, što je zaista alarmantna cifra. Čak je jedan strani advokat snimio video na ovu temu gde je pričao o tome kako on koji je advokat, on bukvalno nema pojma šta ova pravila znače. I naravno, zbog toga su sada kreatori u haosu, jer svi su digli frku oko toga šta ako pogrešim kategoriju, šta ako me neko tuži. Da ne pominjem to da za to može da se takođe dobije strajk ili, u zavisnosti od toga koliki je nivo prekršaja ili šta već stepen, vi možete da izgubite ceo kanal. Tako da zaista stavite se u kožu recimo PewDiePie ili bilo kog youtubera koji veoma dugo snima, koji ima preko 1000 klipova. PewDiePie je baš rekao da ima 5000 klipova na svom kanalu i on sad mora da pregleda svaki svoj video i da gleda da li je kategorija za decu ili za odrasle, a pritom, opet kažem, nemate striktno definisana pravila koja će da vam kažu to je za decu, to je za odrasle. Da napomenem takođe još jednu jako bitnu stvar, dakle, taj zakon kopa je iz 98. godine. Dakle, zakon koji je vezan za internet se nije menjao preko 20 godina. I takođe mislim da je to isto vrlo, vrlo alarmantno, jer danas tehnologija toliko brzo napreduje da čini mi se da i zakoni moraju veoma brzo da napreduju i veoma brzo da se menjaju i gde zapravo dolazi do najvećeg problema. Dakle, YouTube je svojim kreatorima rekao, ok, imate ta neka pravila, po znacima navoda, koja treba da poštujete, ali mi nismo krivi ni za šta. Dakle, YouTube se ogradio, advertajzeri su se ogradili i opet su kreatori, da kažemo, zadnja rupa na sviralu. A ako ćemo da krenemo od korena ovog problema, treba prvo da vidimo, dakle, ko je kriv za to što se desilo. Za početak bih htela da dam lično mišljenje o tome šta čini danas YouTube. Dakle, po meni, danas YouTube čini YouTube kao platforma, kreatori, to jest YouTuberi, publika i advertajzeri. Dakle, i čini mi se da bi taj ogroman sistem funkcionisao da sve 4 strane treba da budu zadovoljne. Čini mi se da je za sada, to jest ne za sada, već poslednjih par godina, da se YouTube kao sajt mnogo više okreće advertajzerima, a da su kreatori i publika nekako konstantno bačeni po strani i da nikog nije briga za njih. Ako ćemo da gledamo ovaj problem sa zakonom, dakle, ko je prekršio taj zakon? YouTuberi i publika ili YouTube i advertajzeri? Dakle, ko je zapravo prikupljao informacije od naših pratioca? Ja mislim da su, dakle, više krivi za to advertajzeri i YouTube, bar neko moje lično mišljenje,
ali nažalost oni neće plaćati ni upola koliko će plaćati kreatori. Dakle, mnogi youtuberi su sada u panici, brišu svoje stare videe, brišu svoje stare streamove, jer realno ko ima vremena da gleda streamove od po 2, 3, 4 sata i da gleda da li je taj kontent možda za decu, možda za odrasle, se sve to analizira. I da napomenem da je YouTube bukvalno rekao posavjetujte se sa advokatom. Dakle, vi sada ako hoćete da otvorite YouTube kanal, vi morate da se posavjetujete sa advokatom, dakle da vam on kaže ovo je za decu, ovo je za odrasle i tako za svaki video, što zaista ja smatram da ni jedan YouTuber nema toliko finansijskih sredstava i da bilo ko želi da krene da se bavi YouTubeom nema namjeru da sad uloži neke milione u svoj YouTube kanal za koji ni ne zna da će uspeti, zar ne? Neko će verovatno da se pita, pa dobro, u čemu je problem da ti staviš da ti je video za decu? Najveći problem dolazi do toga što ako vi stavite da je video za decu, advertajzeri neće moći da prikupljaju podatke od vas. Tako da će vama monetizacija biti smanjena za neverovatnih 60 do 90%. Dakle, reklame se skoro uopšte neće puštati na tim videima jer se prosto advertajzerima neće isplatiti da stavljaju reklame na te videe gde nemaju informacije o publici, već im se obrnuto isplatiti, to jest da stave reklame na video za starije. Ako gledamo iz perspektive YouTube-a, poenta YouTube-a je da se gleda što više reklama. Dakle, ovo je jako bitno da razumete. YouTube, koji više voli advertajzere od publike i content kreatora, želi da se na njegovoj platformi gleda što više reklama. I to je glavni razlog zbog čega YouTuberi gledaju da naguraju video preko 10 minuta i čini mi se 8-9 sekundi, zato što ako izguraju taj vremenski period, oni mogu više reklama da stavljaju na svoj video, samim tim YouTube zbog toga plasira taj video u recommended i svi su srećni, zar ne? Sad vi ako imate video na kom nema reklama, dakle ili ima 90% manje reklama u odnosu na ranije, YouTube automatski neće gurati taj video u recommended jer nema od čega da zaradi. I zašto bi YouTube davao preglede nekom videu koji zapravo nema reklama jer ima veoma malo reklama na sebi. I naravno to je ogromni budžetski udar za sve YouTubere koji snimaju kontent za decu. Imate od domaćih kanala, čini mi se Aria Kids Channel, verovatno postoje neki animacioni kanali, verovatno svi gamerski kanali, jer gaming je prosto nešto što je vezano i za mlađu decu. Dakle, imate more i more kanala koji će prosto preko noći izgubiti skoro svu zaradu. Dakle, 90% manja zarada u odnosu na ranije je zaista ogroman, ali ogroman finansijski udar. Sad, naravno, ja znam da vi mlađi koji gledate ovaj video ste u fazonu da sve treba da se radi iz ljubavi. Naravno, ali ne može da se živi od ljubavi, dakle sve košta, dakle živimo u materijalnom svetu u kojem jednostavno ovaj kompjuter košta, ovaj internet preko koga ja streamujem i uploadujem košta, kamera ova košta, iako je loša, mikrofon ovaj košta i tako dalje, tako da deco morate da razumete dakle da YouTuberi moraju nešto da zarade. I sad će verovatno mnogi da kažu, pa dobro, ja ću da stavim svoj video da bude 13+ i rešim problem. Pa nije. Dakle, problem je u tome što ako vi u vašem videu koji je 13+, stavite bilo šta što može da privuče decu, ispada kao da vi decu navlačite da gledaju sadržaj za starije i COPPA, to jest FTC, mogu da vas tuže. Tako da definitivno su YouTuberi sada u jednom ogromnom problemu i to je glavni razlog zbog kojeg mnogi YouTuberi i streameri prolaze recimo da streamuju na Facebook ili da streamuju na Twitchu, Mixeru, D-Live-u, raznim streaming servisima. Mnogi YouTuberi kreću da koriste TikTok ili bilo koje druge društvene mreže jer su u ogromnoj neizvesnosti šta će se desiti sa njihovim kanalom. Ja sam ovde iskreno mnogo ljuta na YouTube jer je YouTube opet okrenuo leđe kreatorima, dakle sebe su ogradili, advertajzere su ogradili, a kreatori, vi se u suštini snalazite, plaćate advokate i tako dalje. Sad, naravno da postoje pozitivne strane ove priče i da nije sve toliko crno, dakle, YouTube je rekao da ovo jeste velika promena i da će pustiti prosto da prođe neko vreme dok se kreatori ne budu navikli na te promene. Sa druge strane, čak i da neko dobije tužbu od FTC-a, ne verujem da će svaki kreator da plati $42.000, jer je rečeno čak da će se gledati po tome koliko je zarađeno na tom videu. Sad, po kojim kriterijumima će da se gleda, ne znam, ali sam sasvim sigurna da FTC-u nije poenta da šalju YouTubere u zatvor, jer su pogrešili kategoriju, već im je verovatno u cilju da im uzmu novac. Takođe, ljudi ne treba da beže s YouTube-a jer je to američki zakon, dakle to je jako bitno da znate, dakle COPPA je američki zakon i svaka američka kompanija će u jednom trenutku imati problem sa COPPA zakonom. Mnogi od vas koji gledate moje streamove od ranije znate da sam ja dobila partnerstvo sa Facebookom i čak su mi iz Facebooka rekli da će oni od sledeće godine imati taj spor ili šta već sa COPPom. S jedne male strane mogu da razumem YouTube, to je zato što
prosto nisu oni krivi, kriv je zakon, neko definitivno jeste kriv, ali YouTube je definitivno morao nešto da uradi da bi sebe ogradio. Opet kažem, odvratno mi je to što su kreatore ostavili da sami razmišljaju, da se sami snalaze i tako dalje, i verujem da će nažalost dosta, ali stvarno dosta kanala biti ugašeno zbog ovoga. Takođe postoji još jedna pozitivna strana u ovoj priči, a ta je da kao što znate, između Kine i Amerike vlada trgovinski rat. Dakle, to su dve najveće trgovinske sile i konstantno su u sukobima. Sada, ako bi se hipotetički ugasio YouTube, ova cela priča vodi ka gašenju YouTube-a. Jer ako kreatori izgube kanale i zaradu, kreatori odlaze sa platforme, automatski odlazi i publika. Čim nema publike, odlaze advertajzeri i YouTube se gasi. Sad, sa druge strane, ja iskreno ne verujem da to ikome odgovara, pogotovo Americi, jer prosto ako se čak i tako nešto desi, Kina će da uzme da napravi svoj sajt, da malo uloži u marketing. Verujem da će Kina to veoma dobro iskoristiti kako bi napravili svoju platformu, kako bi okupili kreatori i kako bi bili prvi u tome. Tako da sada postoje razne teorije zavere, postoje razna čuda, ali ja vas samo ovde molim da razumete youtubere i streamere koji prelaze na druge platforme. Dakle, ja sam prešla da streamujem na Facebook, Muđa, Marko KC, Šime, Ćofi, Stefan TV i tako dalje. Dakle, mnogi su prešli da streamaju na druge platforme i publika je veoma nezadovoljna zbog toga i meni je to jasno. Ja sam prva rekla da meni nije najdraže što idem tamo, bez obzira što imam partnerstvo, jer nekako YouTube, mi smo svi odrasli na YouTube-u maltene i YouTube je jako dugo tu, ali šta da radimo kada bukvalno YouTube svake godine sve gori i gori prema kreatorima i kreatorima se to manje više smučilo, dakle, jer YouTube sada bukvalno ovim zakonom ubija family friendly content, to se ne sviđa roditeljima, to se ne sviđa klincima, opet se ne sviđa kreatorima, tako da ne znam šta će biti. Ti novi zakoni YouTube-a stupaju od 1.1.2020. godine, da li zakon bilo koji može se promeni roku od mesec dana, nisam sigurna, ali u svakom slučaju YouTube ima ogroman problem i htela sam ovo da podelim sa vama, zato što zaista morate da imate razumevanja. Dakle, ja znam da je svima teško da krenu na novu platformu, da uče da je koriste, ali ako će da vam bude lakše, kad sam ja odrastala, dakle, bio je MySpace, Skype, Facebook, zatim je krenuo Instagram, pa tek onda YouTube. Da li je bilo još nešto umeđu vremenu, nisam sigurna, ali svakako YouTube je na veoma tankoj liniji, dakle, zato što to je onaj tipičan primer kompanije koja ne vodi računa o svojim zaposlenima. Dakle, ja sebe bukvalno gledam kao zaposleno na Facebooku. Kažem vam, mnogi imate more stranih klipova, ako znate onako prosečan engleski, moći ćete da razumete bukvalno svaki video. Moj engleski nije savršen, tako da pogledajte, informišite se. Vidjet ćete u kolikom problemu je YouTube. Dakle, kreatori su u najvećem problemu, publika je u problemu jer će imati manje kontenta. Opet kažem, kreatorima nije poenta da snimaju za džabe. Postoji u celoj priči još jedna slamka spasa. Dakle, to je da možete da potpišete peticiju ili da pošaljete zahtev ili što god je u pitanju, stavit ću vam link dole u opisu i da kažete ja kao kreator ili ja kao YouTuber smatram da je to loše zbog toga i toga, ili ja kao roditelj smatram da je to loše jer će biti manje family friendly contenta, ja kao gledalac, nemojte da vas mrzi, ja znam da su svi u fazonu šta ću ja da pomognem, ovo ono, nek budi što više zahteva, što više različitih mišljenja, dakle pošaljite im, bukvalno vam treba 2,5 minuta, jer ukoliko se ne reši ova situacija, YouTube bukvalno umire, jednostavno jer pod tolikim je sporom, youtuberi su pod tolikim pritiskom, ne verujem da je ikome u interesu da radi više takav posao. Dakle, ovaj posao, koliko god sa svima vama iza malih ekrana delovalo kao, a vi ništa ne radite, ovo ono, verujte mi da je jako naporan posao, da je jako teško i zahtevno. Potpišite peticiju ako želite da bar imamo nekog minimalnog uticaja. Volela bih iskreno da mi u komentaru ostavite vaše mišljenje, da mi ostavite, dakle, da li još neki domaći youtuber pored Balkan Teka snimio video na ovu temu. Bilo bih vam jako zahvalna, zamolila bih takođe kolege youtubere da snime video na ovu temu, zato što situacija je zaista alarmantna i bilo bi stvarno loše da neko izgubi kanal zbog ovoga, jer svi znamo koliko je truda i rada potrebno da bi se došlo do nekih brojeva. Tako da hvala vam još jednom ako ste pogledali ovaj video do kraja, puno mi znači. Obavezno ostavite like, šerujte ga sa svima živima da bi se ovaj problem što više rešio, koliko god mi bili mali Balkan ili šta god. Verujte mi da svi zajedno možemo nekako da rešimo ovaj problem. Tako da hvala vam još jednom i vidimo se u nekom vedrijem videu. Ćao!